Dobar dan, nedjelja je prepodne i ja krećem da pravim starinski recept, znači kiflice sa kokosom, dakle kao oni polumjeseci. Naravno možete staviti umjesto kokosa i orahe. Dragi moji ljudi, ja to spremam za moju predstojeću slavu, jer je ti Sveti Đurđic koji je utorak, ali evo danas je nedjelja, pa ja ovo ću sve izranije malo da spremim. Spremila sam već ovaj smesu za sarmu, tako da i to mi se evo tu hladi. Tako da, evo ga, krećemo da pravimo kiflice. Samo da vidimo šta više odgovara. Evo ovako, dakle, inače pravim i bajadere, njih ću kasnije da spremim. Prvo idemo ovo, pošto mora da nam stoji malo u frižideru, jedno pola sata ovo testo. E sad, ovdje imamo nekih 350 grama zajedno pomešanog maslaca i margarina. Ali mislim da ima negdje oko 200 grama je samo jeli maslaca, butera, kako hoćete, putera. Uglavnom, prvo njega dodamo. Tako. I znači, nisam rekla šta će nam biti potrebno. Prvo da se vratim na to. Znači, bit će nam potrebno ovako, ovo je sad dupla mera od onog recepta koje ja imam. 2 vanil šećera, nekih 150 grama kokosa, ako bude još trebalo dodat ću još. 2 jajeta, odmerenih 600 grama brašna i 200 grama šećera. E, tako da, idemo znači da dobimo jaja. E, od ovog drugog ću dodam samo žumance. Da bismo belancetom premazali. Posle kiflice, malo ruke. Tako. Zatim dodajemo šećer. Špatulu. E, tako. Lijepo izmešamo. O, ljudi, ne stižem da vam snim ništa, kažem, od ovog mog kursa. Ovoga. Ali zato evo sad spremam ovo izranije. Evo ga. Tako, dodamo i vanil šećer. Možete i koru limona dodati. Samo da ja nešto nisam zaboravila. Nisam. Da, to mi je to. Idemo brašno. E pa sad ćemo već rukama da krenemo. Doduše mogla sam samo sa jednom. Ali neka. Miriši. Na kokos. Možete orahe mlevene dodati, ali ja neću, aj sad ću kokos, imam dosta kokosa i onda dalje da ga ih potrošim, a s druge strane ovaj, stavit ću i oraha u bajadere, pa neka bude malo drugačije. Dosta više i stalno nešto, kad dođu ti praznici, slave i to uvijek je nekako većina sve nekako čokoladno i to reku, ma neću, sad ćemo nešto malo ono drugačije, ali recept je ono star 100 godina. Da, i sad trebaš sipat prašno, a kažem, nisam trebala. Isprnemo ruke. Obe. E, sad nastavljam da mesim i stavljamo ga u frižider na pola sata. E, evo ljudi, da vam pokažem kako testo treba da izgleda. Evo,
Jako lijepo miriši na kokos i vanilu. E sad, znači, stavite ga u frižider na pola sata i onda premo giflice. E, ljudi, nisam svoj brašno jako trošila tih 600 grama, tako da znate, otprilike, eto, kad vi osjetite da to neka struktura testa treba da bude takva, onda ga ostavite, eto. To je to, ide znači sad na hlađenje i onda krećemo da premo giflice. A do tad, ja idem da zamotam sarmu. Evo ga ljudi, ja sam moju sarmicu zamotala, stavila se kuva i prelazimo na giflice. E, evo, ovo mi je znači ona folija za dugotrajna folija za pečenje. I sad sam je pronašla kad sam tražila papira. Znam da sam je kupila i evo je sad. Uglavnom, evo ga testo i sad oblikujemo giflice. Dakle, ove u ove naše kokos. Kako su oni to? Ja sad pokušavam da vidim da li je to to, da li ja ne pravim dobar oblik. Inače ima i onaj baš kalup za njih. Mislim da moraju da budu malo tanji. Da ću se usavršiti. E, nadam se da sam pronašla kako da ih uralo. Ovako. Uks. Ovdje da mi ima više, a da su tanje. Uglavnom, ljudi, kad završite ove kiflice, onda stavite u zagrijanu rernu na 180 stepeni. E sad ja sam evo već uključila rernu na 250, posle ću da je smanjim. Mislim ovako samo treba. E tako, treba samo što moram da ih pravim tanje. Sad znam u čemu je fazon ovih kiflica. Znači samo to. Ne moram ništa više od njih. Sad ću da raskvarim stvari. I što ljudi, nastavim ja da motam, pa da vidimo poslije kako mi izgleda kad ih namotam i kad ih ispečem. Evo ga, prvi pleh je gotov. I premažemo belancetom. Svaku kiflicu, malo. E sad, dobro, nije to sad savršeno, ali ajde prvi put ih pravim. Trebala sam ja ono njivece 100 puta i tako, ali nisam ove kiflice. Evo ga. Pa dobro, liče na polu mjeseca, ali nije još. No, mislim da će to biti ipak jako lijepo. I to je to ljudi, stavljamo ih na 180 stepeni. Ja u međuvremenu pravim i drugi pleh i poslije vam pokažem kako izgleda kad su gotove. Evo ga ljudi, kiflice su gotove. Ja ne znam tačno da vam kažem koliko sam ih pekla jer uopšte nisam dala na sat, ali sigurno nekih 20-25 minuta. I onda sam ih stavila malo i dole da mi porumene. I evo, zadovoljna sam. E sad, sad ćemo ih urolati u šećer, ovako vruće, znači u prah šećer. Tako. E, i eto, pređite ovako na neku tacnicu. Ljudi, nadam se da vam se svidio ovaj moj recept. Trenutno su mi tako ukusi pomešani jer i sarmu pravim i sve, tako da ne bih sada da ih probam. I ne ide mi se ništa slatko, ali eto, ajde radi slave da se napravi nešto. No
naše kiflice, vanil sa kokosom, polumeseci, kako hoćete da ih nazovemo, su gotove. I evo ih. I to je to. Nastavljam dalje da kuvam i radim i čujemo se u nekom narednom videu. Naravno, bit će i recept u opisu ovog videa. Ćao!